Gospode Bože, i svi sveci, i svi sveti srpski preci, ujedinite sva srca naša, svu snagu našu, svu volju našu za pobedom, da s njom budemo tvorcu našem na slavu, roditeljima našim na radost, otadžbini našoj na korist. Amin. Daće Bog. Sa Kosova zora sviće, sviće, sviće novi dan. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, narode moj. Oj Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih vitezova, Lazara i Miloša, zemljo slavnih vitezova, Lazara i Miloša. Emisija Bum Bum Radija. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, braći i sestre, ovo je vaš Bum Bum Radio i naravno emisija Pomaže Bog, narode moj. I sa nama i danas Branislav Bane Stefanović, pravoslavni misionar. Bane, pomaže Bog i dobrodošao. Bog pomogao, bolje vas našao, mir je bio s nama. I mir ti se vratio. Imamo i danas jako zanimljivu i lepu temu, a izabrao si da to danas bude, da kažemo, pitanje i objašnjenje zašto treba da poštujemo Boga. Pre svega da objasnimo šta znači i kako živimo i radimo da bismo rekli da poštujemo Gospoda, da li poštovati Boga znači poštovati njegove zapovesti. Često čujemo, nažalost, u životu i susretnemo među ljudima da ne svedočimo ono što Gospod kaže, da ne proslavljamo ga na zemlji, da kažemo za nekoga pa on ne poštuje ni Boga, da je to čak negde uzračica za opis nekih ljudi. Šta znači sve poštovati Boga i zašto treba da poštujemo Boga u našem životu? Nažalost, mi Srbi smo u većini slučajeva samo po imenu hrišćani. Mi mnogo ne znamo o našoj veri i čisto nakon neko nam rekao, neko nam ostavi neki amanet, eto, slavimo slavu, idemo u crkvu, palimo sveću. Međutim, nije to dovoljno i ljudi koji nešto, da kažem, malo više znaju o našoj veri, uvek se zgražavaju na to što naši Srbi, nažalost, kažem, pravoslavni, pod navodnicima pravoslavni hrišćani, ostaju na tom nivou celog života. I sad neko kaže, ja idem u crkvu 40 ili 50 godina, govorimo o starim ženama, tim bakama, tim eto, ljudima koji su od uvek išli u crkvu. Međutim, kako su ušli u crkvu 40 godina u tom minimuma znanja? Su ostali. I ostali. Nažalost, tako jedno površno hrišćanstvo. Tako da jednostavno ne može da se prenese, posebno prenese mlađim generacijama kako stvarno treba biti hrišćanin. Dakle, hrišćanin ne treba biti samo spolja, naravno da forma prati sadržinu, ali forma je forma, jedno je sadržina, suština čoveka. Dakle, mi moramo svaki da se trudimo posebno nedeljom kada četvrta Božija zapovest dolazi do izražaja i ta treba da se primenjuje. Dakle, nedeljom da nađemo tih pola sata, sat vremena, neko može i više, da čita malo duhovnu literaturu, da obnavlja svoj duh, da razmišlja i uči nove stvari u hrišćanstvu. Jer hrišćanstvo je jedna riznica, to je nešto neverovatno. Ko uđe dublje, malo dublje, vidi koji je to, da kažem, koje su to visine znanja, duha i nešto je neverovatno. Tako, zašto to je to bitno i zašto? Ja sam kao mali kuriozitet, kad je vreme komunizma, gledao sam dosta filmova sa zapada gde stalo nešto su se vrtili oko crkve, oko tih kaluđera, oko ne znam neki stalo problem, stalo ih je nešto čačkalo. Naravno, tada meni nije bilo jasno. A u to vreme, da kažem, komunizma kod nas, gde je crkva bila marginizowana. Međutim, sad mi je jasno, kad je, da kažem, crkva ušla na, ne kažem na velika vrata, nego na mala vrata, jer još uvek naša Srpska pravoslavna crkva je u defanzivi, nažalost, neće da, ne, niti možda ima par emisija na nekim kanalima što govore o nekim praznicima, nekim, da kažem, temama iz crkve, iz duhovnosti, ali to je sve, da kažem, 0,% u odnosu na ostali program koji je program razvrćenja i moralne dekadencije našeg naroda, ili što ljudi koji znaju o čemu govorim, to je jedna, da kažem, to je jedan kulturni inženjering, gde jedan narod, naš srpski narod, se putem medija ulači u propast, pre svega moralnu,
i dalje ka ovaj formiranju novosrbina koji naravno će pre svega da se odrekne svog nacionalnog identiteta, hrišćanske vere, prihvatiti nešto, neku, da kažem, nadu od vere ili hipi pravoslavac. Ja se slažem da sve treba poštovati i naravno koju informaciju ispratiti kada pričamo o medijima, što mi je negde i jeste glavna uloga, ali ono što je zaista tužno kod nas, mediji jako prate praznike i dešavanja drugih vera, a naše ne. Kada se dogodi da je, ne znam, Ramazan i slično, oni broje dane i svako jutro i svako večer se priča o tome, a kada počne bogorodični, vaskršnji, božićni post, nigde se ne kaže koja je nedelja posta, kada je počeo, do kada traje, ako se malo o tome priča. Zaista je tužno. Ne samo da je tužno, nego je potresno. Ja bih dobio dosta informacija iz sveta. Dakle, gde god se ubijaju hrišćani, o tome se prećutkuje. Sad je bilo masovno ubijanje hrišćana u Keniji i u tim afričkim zemljama, gde bukvalno se vidi na snimcima gde pale hrišćane, muslimani. Dakle, tu nema, to je fakat, nema tu laži. Da je bukvalno pali i o tome se niko ne, o tome niko ne govori. Ne govorimo o hrišćanima koji pate u Egiptu, gde strada malo, za malo vremena, u kratkom periodu, mnogo hrišćana od muslimanskih fundamentalista. Da ne govorimo o našim pravoslavnim hrišćankama u Pakistanu, gde smo mi, hvala Bogu, imali neku akciju ovde kod nas, prikupljenja sredstava da te sirote žene koje rade u Pakistanu, koje je također muslimanska je zemlja, da kupe se mašine za ove šivenje. Dakle, da. Da šiju sirote, da mogu da zarade hleba, da ne bi bile da kažem, žrtve tih poslodavaca muslimana koji su ih, da kažem, i zlostavljali. Da li govorimo i teže reči, ali svima teško i pričati o tome. Upravo to je ogavno. Da. I o tome niko živ ne govori. Dakle, da ne govorimo još nekim stvarima što se dešava u Latinskoj Americi, mislim, pošto to opet nije tema, ali evo, da pomenemo ljudima. Znači, mi smo jednome, da kažem, nažalost, u jednom periodu gde je antihrišćanski period, mogu slobodno reći. Evropa se odriče hrišćanskih korena i odriče se hrišćanske vere. Tu nema govora. Znači, politika je uzela, znači, maha, ko politikom vlada, mi to dobro znamo. Kod nas ne možemo javno, kao pred 25 godina, vreme komunizma, kad si javno kazao si Srbin, odmah te uhapse i kaže ti si nacionalista, ti si fašista, ti si, ne znam, nacista i tako dalje. Tako i danas, ko javno kaže da je hrišćan, to je već, da kažem, već je demode i već je, da kažem, već posmatraju te ispod oka. Naravno, mi dobro znamo da, će, nažalost, po informacijama naših otkrovenja Svetog Jovana, koga smo ovo prepovedali, dvije trećine crkve, da kažem, odreći se Hrista, da će crkva ponovo otići tamo, kao što kaže u Svetom pismu, otkrovenju, da kaže, povući će se, kaže, žena će pobjeći s detetom u pustinju, što će reći, crkva će se povući u duhove ljudi, dakle, neće biti više, da kažem, javno, da kažem, promovisana iz, da kažem, zbog naših greha, ne zbog toga što Bog nas mrzi, ne nas voli, ali zbog naših greha što nećemo da se pokajemo, nećemo da damo žrtvu. Da. Damo žrtvu. Ja sam sad skoro imao jedan, da kažem, potresan događaj baš gde jednostavno nema jedna osoba osjećaj za žrtvu, da nešto uradi za hrišćanstvo, za spasenje duše. To su ljudi koji idu u crkvu i posle crkve sede u parohijskim domama i pričaju prazne priče. Mislim, niti čitaju prolog, niti čitaju Sveto pismo, ništa, znači bukvalno, nego dolaze, druže se i sad kad se nešto traže, se učini za hrišćanstvo, za spasenje duša, ili će to da naplate 1000 evra ili 1500 evra, na primjer, kao što sam ja imao slučaj, jedan sam skoro, strašno, mislim, iako sam bio potresen, ili jednostavno te gledaju bledo, ili jednostavno klimaju glavom, da, dobar si i okrenu leđi od. Dakle, tu nema apostolata, nema ljubavi, nema poštovanja Boga i bližnjega. Imaju mrtvu veru, imaju djela. Upravo tako. Znači, oni što otpevaju tamo u horu ili, recimo, ne znam, budu u crkvi, znam, tih sat i 15 minuta, oni misle to sve. Naravno da to nema veze sa hrišćanstvom, da je to 1% od onoga što se očekuje od njih, tako da nam se zlo piše ukoliko ne preduzemo akciju širih razmera, kao što smo preduzeli, a to je protiv abortusa, naravno. Imali smo jednu akciju na Trgu Republike, ko hoće da se javi, može da se, ko želi da se javi, eto, može da se obrati i našem radiju, gde smo delili pamflete, gde smo bili pravoslavni aktivisti, znači advokati te pobijene dece i koje će se pobiti, naravno, ti majki, očeva koji možda nisu osvješeni, ne znaju šta čine,
tako da ćemo verovatno početi i molitvama ispred Dobrislava, znači od patrijarha blagoslov, to mogu slobodno reći. Bog. Jeste u, tako da ćemo organizovati i ovaj molebane ispred tih fabrika smrti, pre svega tih bolnica, tako da. Tako da ćemo na tome da poradimo, ko želi možda se pridruži. Tako da svako to delo, znači Gospod neće očekuje od nas ne reč, nego dela. O tome se radi. Hrišćanstvo se zasniva u okviru naših mogućnosti. Da. Ne traži ono što zna da ne može. Da. Nije, mislim, čovjek koji nema dar apostolstva, koji nema dar govora i tako nešto, uvijek može da pomogne nekome u ime Hrista i da kaže, evo, Bogu hvala, da ne uzme tu paru, da, ne znam, posavjetuje nekog čisto onako svojim rečima. Ne treba, da, mislim, dobro je i poželjno da citira Sveto pismo i Evanđelje, ali nije, da kažem, nije ovaj, ni to neophodno ako ima veru u dobrotu, u Božiju, u istinu, u srcu i na taj način svojim rečima neko objasni da nešto loše radi i preporučuje da je opet ode u našu crkvu, da nađe tamo nekog valjanog sveštenika i da s njim porazgovara. Naravno, opet da se vratimo u našu temu, zašto treba poštovati Boga. Pre svega, to je dato u prvoj Božijoj zapovesti, gdje je, da kažem, alfa i omega poštovanja našeg Gospoda Boga, zbog čega i kako. Šta je to što nas je Gospod Bog zadužio? Čime? Pa pre svega nas je zadužio životu. On je iz ne bića nam dao dušu, znači izdvojio dušu i dao u telo, i da bi ta duša kroz čovjekov život dobila jedan, da kažem, jedan cilj. A cilj svakog hrišćanina, svakog čovjeka koji je svestan, jeste da duh osvoji nebo. Dakle, mi živimo na ovoj zemlji samo iz jednog razloga. Dakle, da duh osvoji nebo. Da se duša pokaže da li je dostojna carstva nebeskog ili nije. A duša, odnosno duh čovečiji, je dostojan onda kada bude poslušan, samo kad je poslušan Bogu. A šta je Bog nego ljubav? I sve što nam daje, to je iz ljubavi. I sve što je naše, nije naše, nego je pozamljeno od Gospoda Boga. Dakle, i ovaj vazduh koji dišemo, i ovaj u stolicu da sedimo, i posao, i oca, i majku, i ženu, i decu, sve nam je Gospod dao, i to je njegovo, nije naše. Naše je samo i jedino, to je naše ja, naša, da kažem, naša slobodna volja. Da li hoćemo sa njim ili protiv njega. A sve to dato iz velike ljubavi čovjeku, da bi čovjek, kažem, mogao doći u priliku da uđe u rajsko naselje, u nebeski Jerusalim, i na taj način uđe u večnu ljubav, u večnu slobodu, u večni mir, i na taj način, da kažem, jednostavno živi život dostojan čovjeka. Ovaj život na zemlji je nedostojan čovjeka iz razloga tog što čovjek ovdje, ukoliko nađe razlog da bude ovdje, on će i ostati, ali ovdje je vezano se za čula, vezano za ovaj, da kažem, za ovaj svet, a znamo da ovaj svet leži u zlu, tako da čovjek koji je vezan za ovaj svet je čovjek koji je u mnogome protiv Hrista i njegovog plana spasenja. Nama trebaju duhovni ljudi koji će u duhu. A šta znači duhovan čovjek? Pa to je čovjek koji pre svega ima duh Božji u sebi. Dakle, reaguje kao Gospod Bog. Kako reaguje? Pa reaguje tako što uvijek i svakoj prilici, svakog momenta i trenutka reaguje kako bi reagovao Hristos. Dakle, uz razumevanje bližnjih, ljubav, istinu, pravdu, znači ono što je dato kroz razum, a razum je, kao što znamo, odlika slobodne volje. Dakle, na taj način se vodi duhovni život. Dakle, to je sloboda. Nije sloboda, ne znam, ako budem zao, budem u crkvu, budem ti sat i povrnem u crkvi, posle opet iz crkve se vratim i budem opet zao. To nije duhovan život, to je jedan surogat, jedno samo, da kažem, drugiranje ili već omanjivanje, da smo kao mili Bogu, nismo, jer Gospod Bog od nas pre svega traži da budemo dobri, ali to se projavljuje kroz naša dela, naše misli i tako dalje. U prvoj zapovesti Hristove Bog se nameće našoj ljubavi koja mu duguje poštovanje na najsvečaniji način koji je dostan njegove narave u odnosu na našu ništavnost. I kaže se, ja sam Gospod Bog tvoj. Previše mnogo puta zaboravljamo da je Hristos Bog. Posao mi koji sebe smatramo bogovima, a u sebi nemamo duh oživljen od milosti. Dakle, milosti. Šta znači ta milost? Pa milost to je snaga, to je istina,
I to je, da kaže, svetlost Božija u čoveku. I zato čovek mora živjeti u milosti. Dakle, ako ne živimo u milosti, znači u toj snazi, mudrosti i svetlosti Božije, onda nismo dugo do prah, do, mogu reći, gnjilež, još, da kažem, gore životinje, koje životinskom stanju pridružuju i lukavost uma, opsinutog od zveri, što znači da činimo dela zverska još gore nego zverska djavolska. Dakle, to je vrlo, da kažem, teška definicija za ljude koji, eto, nisu, da kažem, u višim stanjima hrišćanstva, ali je tako. I moramo se prispitati zašto to činimo. Dakle, zašto činimo to zlo? Zlo nema malo i veliko. Zlo je zlo. Dakle, trebamo reći nama lično, ko hoće se spašava i ko hoće, recimo, da radi na sebi, treba svaki dan ili već barem jedan put nedeljno reći: ja nisam Bog, hrana, piće, san nisu Bog, posao, odmor, zanimanja, dela prirođena sposobnosti nisu Bog, žena ili još gore žene nisu Bog, prijateljstva nisu Bog, poglavari i šefovi nisu Bog. Jedan je jedini Bog, a to je Gospod moj, koji mi je dao ovaj život da bi se s njim zaslužio život koji ne umire, koji mi je dao odeću, hranu, boravište, koji mi je dao posao da zarađujem za život, darovitost da svedočim da sam car zemlje, koji mi je dao sposobnost ljubiti stvorenja na sveti način, a ne sa požudom, koji mi je dao vlast, autoritet, da mi bude sredstvo posvećenja, a ne osuđenja. I mi možemo postati slični njemu, jer je on rekao: vi ste bogovi, ali jedno ako živimo njegov život, to jest njegov zakon, znači Božji zakon, i jedno ako živimo njegov život, to jest njegovu ljubav, možemo se nazvati Božijim. Dakle, uklonimo iz svoje pameti, iz svog srca, sve lažne bogove koje smo u njih postavili, počeši od Boga blata, što smo mi, kad ne živimo u Hristu i sa Hristom. I moramo se sjetiti šta dugujemo i šta nam je Gospod dao. I više nam dao da nismo vezali ruke našem Bogu sa našim načinom življenja, koji je više ili manje zao. Jer je svaki greh, znači greh ne postoji mali i veliki, kao što sam ovo rekao, svaki greh je uvreda Bogu i ko vređa, mrzi. Dakle, ko greši, taj mrzi Boga. Dakle, ne podižemo drugih oltara, a lažne bogovima. Imamo našeg Boga, Gospod našeg Isusa Hrista, našeg milog i dragog, koji nam je dao uputstva kako biti slijediti njega i njegov zakon, zakon ljubavi i nauke. Dakle, moramo da se setimo da je jedan istinski otkucaj ljubavi koji uzlazi poput oblaka tamjana iz plamena našeg srca zaljubljenog ili u Hrista ili poštovalaca Hrista, njegovog zakona i njegove žrtve, ima, da kažem, mnogo veću vrednost, beskonačno puta veću vrednost od hiljadu i hiljadu molitava, obreda koji izvršavamo sa mlakim i hladnim srcem. Dakle, sve što radimo iz ljubavi sa Božijim, da kažem, prisustvom u duhu, je, da kažem, mnogo značajnije nego da smo, ne znam šta već uradili, da smo išli ovamo ili onamo, toliko puta se molili. Bitno je samo, da kažem, iz srca da radimo nešto i da uvijek imamo na umu taj Hristov, da kažem, taj Hristov nameru i tu taj zakon, da pomažemo bližnje, da pomažemo, da kažem, pre svega one koji su u potrebi, i da na taj način iskažemo poštovanje kroz taj vid Gospodu, a ne samo rečima. Amin Bože, daj da tako i bude. Ovdje moramo završiti rečenicu. Opširna je tema. Bane, hvala na gostovanju u emisiji. Nastavljamo Bože zdravlje sljedeće srede sa novim temama. Bogu hvala. Amin. Bio je Branislav Bane Stefanović, pravoslavni misionar, gost domaćin u našoj emisiji Pomaže Bog narode moj sredom. Da podsjetimo da nas pratite i na kanalu Pomaže Bog narode moj na YouTube-u.